govorim o mojoj pameti, Bajo, nego, vrate, sukup mišljenja iz Ebancije. Pa znam, ali ovaj život, evo, agencija Tehnički pregled Jeftić iz Zaječara je učestvovala na automoto trkama u nacionalnoj klasi Jugo 45. Kao što se vidi, ipak je ovo malo skuplji sport. Ne može svako da priušti sebi ovako dobro nabuđene automobile. A čim imaš dobro nabuđeni automobil, možeš da imaš i dobro nabuđenu žensku. Gospođu, ne žensku. Milfaču, izrazi se. Dobro, bre. Da te svi razumeju. Kad postigneš milfaču, onda si baš bogatun. To ne može svako sebi da priušti. Znaš ti koliko košta i te milfače? Evo, molim te, da li to Sid Višis može da priušti sebi? Pazi na ljudi. Izvinjavam se, molim.